Pozdrav i dobrodošli u novi video, gledate drugi deo montaže kuće. Neću mnogo da vas bavim, u nastavku videa vidjet ćete završetak montaže panela, a sve što bude trebalo pitajte u komentarima. To bi bilo to, dragi gledalci, za danas. Svi paneli su namontirani. U sljedećem videu prelazimo na krovnu konstrukciju. Hvala što ste gledali video i zapratite kanal. Pozdrav!